Ja sam Suzana Milovanović. Suzana, da vam kažem dobar dan. Dobar dan. Ne znam koliko su vam dani dobri. Nisu dobri uopšte. Nema više snage, nema više vere. Ne znam šta da radim. Strašno sam nemoćna. Živim sama. Majka mi je umrla 97. od raka, baba 2000. godine i od tad se borim za svoj život kako znam i umem. Vi ležite nepokretne? Da. Slomila sam butnu kost. Da vidim taj gips. Vi ste sve u gipsu? Da. Samo desna noga ili? Samo desna noga. Tu sam nogu slomila, imam šipke u obe potkolenice i u ovu drugu butnu kost, ovu drugu nogu. U tu butnu kost sam imala šipku i 98. 99. se iskrivila. Bila sam na banjici, oni su je samo izvadili, nisu tele da je za mene. I onda mi se kost malo iskrivila, zato što imam takvu bolest. Osteogenesis imperfecta, znači imam plave beonjače. To je bolest krhkih kostiju. A sad sam dobila i osteoporozu plus. E, samo da vas pitam, te šipke, kad su vam to stavljali? To kad sam bila mala, kad sam bila tinejdžerka. Ja sam prvu operaciju imala na banjici u 4. godini. Tamo me je odvela moja tetka, moju majku, zato što sam stalno lomila noge. Znači, ja sednem na krevet i samo kaže krc i spolomim nogu. I onda je moja tetka odlučila da... To je bilo kad ste bili mali? Jeste. I kako je dalje? Jeste mogli da hodate? Da... Pa stalno sam išla u krug. Znači, taman to gips se stavi, to zaraste, pa na štake... Pa počnem da hodam na tu nogu, pa opet polomim neku drugu nogu i sve tako. I onda je pokojni doktor Klisić Zlatić, on mislim da više nije živ, rekao, znate šta, ja sam našao rešenje. Mi ćemo lepo da stavimo te kinčere kroz kosti i to će da drži kost, znači to se vadi... koštana srž i stavlja se... Kad je to bilo? Šipka. E pa sad prvu šipku... Koliko ste godina imali? Pa ne znam, možda sam imala 5-6 godina, ne znam. A sve se to događao kad ste bili mali? Da, da. Te sve operacije. I tinejdžerka posle kad sam bila. Naprimjer, kad su mi stavljali kinčere u potkolenice, noge su mi bile ovako grbave. Kao grban na kamil. I onda su ih sekli i stavili su. Govorite o obema nogama. Da. I ta operacija je bila najbolnija. Sećam se, došli su u vizitu i kažu, kako si Suzana? Ja kažem, doktore, mnogo me boli, rekao. Daju mi za bolovi sve. Pa kaže, mora, zato što smo ti sekli kosti. A gde su bile operacije? U kolenima ili u kukovima? U potkolenici. A u potkolenici? Da. Jedno i drugo, u isto vreme. Znači, operisao me Zdeslav Milinković, koji je inače operisao od Novaka Đokovića. Operisao mu je lakat. I Milan Filipović. To su bili, znači, ljudi specijalisti koji su znali to da urade. Koji su to radili bez... I godine su tekle, šta je bilo s vama? Jeste mogli da hodate? Da, hodala sam jedno vreme i bez štaka, normalno sve. Kad sam imala 20 godina, 18-19, znači ja sam hodala bez štaka.